Pozdrav ljudi, ponovo ste sa Gangsterom i danas ćemo da igramo Real Basketball, treća epizoda i završna. Znači, htio sam da snimam online, ali nažalost nema interneta, znači ljudi moji, slabo mi hvata odavde, znači internet, tako da bi to štekalo, ali dobro. Znači, idemo mi da igramo još malo i onda je to sa tim serijalom i onda ću da snimim jedan klip. Šta da snimam, a vi mi u komentarima recite šta bi dobro bilo da ja snimam. Idemo! Ajmo! Pazite sada ovo, hopa, bomba, kreps, tako je majstvo. Još 2 sekunde, to je to. Znači, ova epizoda će isto trajati kratko, jer nemam šta, može da, ova može. Znači, idemo sa loptu, tako je, kako, sreća ljudima, stvarno sreća. Tako je, vidite kako mi plješću. Znači, ljudi, da ja sam sebi aplaudiram malo, šalim se ljudi, nego ajde da mi nastavimo da igramo, da se malo zazam. Ubaci! Aaaa! Kakva šteta ljudi. Cilj mi je znači da, mislim meni je cilj, da ispunim ovu crvenu energiju, ja to zovem. Ali to je malo poteže. To je malo poteže znači ljudi. I još, znači, ću igrati samo jedna lopta, znači single ball. Naravno, ako vam se svidjela epizoda, ljudi moji, lajkujte, subscribeujte. Šta drugo ima da vam kažem? Eto. Ovaj za vas. Upala je. Ovaj za gangstera. Nije. Eto, znači, ljudi, to bi bilo to što se tiče Real Basketbala. Neću, znači, više da snimam. Znači, ljudi moji, pozdrav.